Džudo je jedan od sigurno najatraktivnijih i najlepših sportova popularnih u Srbiji. Evo, u Vrnjačkoj banji održava se jedan izuzetno kvalitetan džudo kamp, prvi kamp po redu. Naravno, gost promenade je gospodin Miroslav Jočić, Akademija Jočić. Ja moram da dodam, Miroslav je učesnik olimpijskih igara 92. u Barceloni, ali je 90. godina kao reprezentativac bio u Vrnjačkoj banji i zaista mu se Vrnjačka banja dopada i tada je bila jedna ideja da Vrnjačka banja bude isto bitna kada je u pitanju džudo, odnosno da se održavaju i kampovi i pripreme. Evo, vraćate se i drago nam je. Vaša ideja kada je u pitanju ovaj kamp? Prvo, džudo kao džudo je istini za volju jedan od najatraktivnijih i sada možda najperspektivnijih sportova. To je velika stvar i to bi trebalo i vaša publika da zna. A ovaj drugi deo što ste spomenuli je takođe tačan. Ja sam kao reprezentativac ovde proveo dosta godina, ne samo jedan kamp i ne jedne pripreme, nego nekoliko godina za redom tih 90. godina. Mi smo ovde već bili na neki način domaćini, pa se ja vraćam na neki način kod sebe kući. I moja ideja je bila već dugo godina da banja dobije onaj sjaj i da dobije onaj status koji je imala tada kada smo se mi i moje kolege Jovica Jovanović, Goca Filipović, Neranđić i ostali koji me prate, da dobije taj značaj i da na taj način vratimo džudo u Vrnjačku banju. Uprkos činjenici da džudo i živi i postoji, i oni su naravno sada naši i domaćini i saradnici i gosti kako god hoćete, pa smo tim korakom i ovim prvim kampom učinili da to stavimo na neke osnove, a nadam se da ćemo u narednih par godina podići na nivo koji ja očekujem i koji želim da to bude. Da predstavimo i učesnike iz kojih klubova dolaze i koje su godišta zastupljena. Učešće na ovom kampu i opšte kampovima koje mi organizujemo prati dosta klubova. U ovom sada konkretnom slučaju, osim Akademije Jočić, tu je Vinča iz Vinče, tu je Hadžimi iz Obrenovca, tu je Omladinski džudo klub iz Beograda, tu je Crvena zvezda iz Beograda, tu je Partizan iz Beograda i naravno domaćini koje hoću ponovo da apostrofiram i da pomenem. Dakle, džudo klub Goč iz Vrnjačke banje, džudo klub Partizan iz Kraljeva, džudo klub Partizan iz Čačka, dakle svi ti momci koji su nekada ili treneri, kolege radili, imaju svoje klubove, prate i oni su ovde uzeli učešće na ovom kampu. Koliko znači mladim džudistima učešće na ovim kampovima i koliko su recimo razlike od rada u kampu i rada u klubovima? Različito je puno. I uz veliko poštovanje ljudi koji rade u klubovima, na ovakvim kampovima ja se bar trudim, ali evo to i vide ljudi iz džudo sveta, da okupim kolege i trenere koji su, ja bih rekao onako slobodno i bez ikakve rezerve, sam vrh trenerskog zanata i trenerskog posla u džudo sportu. I onda je retko da deca mogu to u svojim klubovima i u svojim sredinama da vide i da dožive i onda se mi zato trudimo da tu prezentiramo i da pokažemo nešto novo, inovativno za tu decu i da oni naprede svoje znanje.